svi znate Pepu Krase, a ovo je ono u stvarnom životu. Prva stvar je Gary, ljudi. Ovaj čovjek će da transformiše Garyja u čoveka. Ja se iskreno jako plašim zato što će ovo da bude jako strašno. Već izgleda užasno. Uzeo mu je usta i stavio je oči ovde. Ne, ja ne se te gledam. Fuj! Ovo izgleda jako creepy. Da mislite da ovo stvaranje uđe u spavaću sobu dok spavate? Oh my god, ne. Nadam se da se ovo nikad neće pojaviti u crtaču. Jer izgleda kao nešto iz horror filma, ljudi. Pogledajte ove crvene oči i jednu dlaku na glavi. Nema šanse. Užasno je. Svi znate Shreka takođe, a sada ćete vidjeti kako bi on izgledao kao čovek. Sad ima istu boju kože kao i mi. Oh my god, ne. Pretvorio mu je apsolutno sve u celu kožu. Nije više zelen kao i inače. Popravio mu je čak i obrve i oči. Pogledajte samo kako izgleda. Ljudi nemaju ovakve uši, tako da je morao da skloni to. Vidite da su sada obrisane i sve više i više liči na čoveka. Ljudi, ovo je tako strašno. Dobio je prave uši. Čekaj, od koga ih je ukrao? To su možda moje uši. Oh my god, ne znam iskreno, ali izgleda tako creepy. Pogledaj kako je čudan. Desno oko mu je pobjeglo. Stvarno nisam očekivao da će ovo liko realno da ispadne, ljudi. Nema šanse. Od ovog je nastalo ovo ovde. Nema šanse. Svi znate Toy Story film, a ovo je Woody, glavni lik. Pogledajte sada kako ga je napravio u stvarnog čoveka. Zanima me samo od koga uzima zube i usta. Ovi zubi su možda vaši. S nepoznatog razloga mi je ovo toliko čudno da ne mogu da vam objasnim. Je stvarno uzeo nečije delove tela i sastavio ih kao što vidite oči i nos i sve sastavio. Da bi Woody postao stvaran čovek, ljudi. Ne znam zašto mi se ovo ne sviđa. Dobio je čak i kosu, ko zna od koga. Ima čak i šešir kao u crtaču i sada ćete vidjeti finalan proizvod. Verujte mi, sigurno nisi spremni za ovo. I to je to, ljudi. Treba se ovo popraviti. Savršen je. Pogledajte ga kako izgleda. Ovo izgleda bolesno, ljudi. Nema šanse. Vidite kako izgleda kao da ga možete sresti na ulici. Ovo me plaši. Ako ste gledali Naruto, spremite se da vidite kako on izgleda u starosti. Ima kosu, isto kao i svi ljudi. I ovo je lice. Oh my god, izgleda predobro, ljudi. Čak, kako je moguće? Na koju foru ga neko pretvori da izgleda ovako? Lice izgleda kao pravi čovjek. Ovako izgleda u crtaču, a ovako u stvarnosti. Ne mogu da se odlučim koji je bolji, ljudi. Šta vi kažete? Sad dolazi najgora stvar, ljudi, a to je Pepa. Skinuli su joj nos, skinuli su joj oči. Sve su pomerili malo u desno, ljudi. I sada će da je naprave u stvarnu ženu ili što treba da bude. Dobila je kao što vidite haljinu. A, ovo je jako strašno. Ostavite like ako je i vama gadno. Pogledajte kako je ispala, ljudi. Stvarno se nadam da nisam jedini koji misli da je ova Pepa najčudnija stvar na cijelom svetu. Ova haljina izgleda bukvalno kao peščani sat. Pogledajte, isti su. Najsmešnije mi je žuta kosa. I kad ne bi u životu rekao da je ova Pepa prasa, ljudi, kako je moguće? Znam da se umirate od smeha kad ju vidite ovu facu. Svi znate da Fiće i Feđe imaju trouglaste glave i sada će neko da ih pretvori u stvarnog čoveka, ljudi. Ja ne znam kako je to moguće, nisam nikad vidio čoveka koji ima trouglastu glavu. Oh my god, koliki nos. Ne, ovo će izgledati jako čudno, već znam, ljudi. Jedva čekam da vidim kako... Oh, fuck, da, ova usta su užasne, ljudi. Ne znam zašto mi ovo creepy, ali sad ćemo vidjeti kako će izgledati na kraju. Opravio mu je zube, sve izgleda kao stvarni čovek. Jako me plaši što mu oči ovako vire gore. Ne. Iz nekog razloga izgleda kao horror film, bukvalno. Mogu da zamislim da mamu juri u snu. Ne. Zašto sam čekao do kraja, ljudi? Sviđa mi se, a u isto vreme baš strašno, pogledajte ga. Čak ima i malo kosice ovde na kraju i to je to. Dobio čak i uvo. To je to, liči na pravog čoveka, ljudi, pogledajte ga. Ja ne verujem da je ovo stvarno. Pogledajte koliko ima rupu na nosu, ovo je ogromno, ljudi. Kad udahne može da usisa bilo koga, ne znam kako je palo na pamet. Scooby-Doo je pas, kako može da ga pretvoriš u čoveka, kako, znači ne znam. Skinuli su upravo uši, vidite ovde, dobio čak i skidanje skroz cijelog tela. Oh my god, i njušku. Nema šanse. Ljudi, ovo već znam da će izgledati jako čudo, dobio čak... Šta je s kosom? Sve na ovom crtežu je pogrešno. Vidi se da ovde bila njuška, ali u svakom slučaju izgleda jako čudno, ljudi. Ipak sam jako uplašen, pogotovo kad vidim ovo ovde. Zamislite da vas ovo juri na ulici. Još pokazuje like. Ok, ostavite lajkić ili će vam se pojaviti u snu. Svi znate kako izgleda Sunđer Mob i ovo sada liči na Sunđer Moba. Ima ove trepavici, sve cool. Ne, ljudi, sačekajte samo malo, neće biti običan. Jer je ova osoba nacrtala Sunđer Moba kao čoveka. What? Ja bi ovo mogao da gledam kao crtani. Ne izgleda uopšte loše. Čak nije ni strašno kao prethodni. Izgleda baš cool, ljudi. Zamislite ovo sad. Da naprave Sunđer Mob u stvarnosti. On mi se zapravo jako sviđa, ljudi. Pogledajte ga. Zašto izgleda ovoliko dobro, ljudi? Nisam očekivao. Pogledajte samo koliko kida. Čak i napravila i više emocija. Vidite kako gleda levo, desno i sve ostalo. Oh my god, ovo je najbolji. Sa kapicom je definitivno najbolji Sunđer Mob. Pod hitno želim ovakav crtani, ljudi. Iskreno, jako mi se sviđa. Siguran sam da niste očekivali da će ovoliko dobro da ispadne. Evo kako izgleda pravi Sunđer Mob, a pogledajte kako izgleda on. Znači, nerealno. Baš je cool ispao. Vreme je i za Patrika, ljudi. Ne znam čiji nos krade ovaj čoveka na pravi. Krade takođe i oči i trepavice. I bukvalno sve što vam padne na pamet. Čak je ukrao i nečije usta. Pogledajte, ovo izgledaju bukvalno kao moja. Creepy je što krade delove tela od ljudi. Ukrao je celo nečije telo da bi stavio na Patrika. Okej, izgleda će brutalno. Već vidi da će ovaj Patrik izgledati isto kao u crtaču. Dobio čak i zeleni šorts kao što često imaju u crtaču. Oh my god, ovo će izgledati brutalno. Evo i Nokia dobio. Zašto ovo tako realno izgleda? Nisam očekivao da neko može ovako dobro da radi. Dobio čak i šare i kebinu pljesku u sred ruke. Okej. I ovdje vidite završenu verziju Patrika zvezde, ljudi. Nema šanse da je ovoliko dobro ispalo. Okej,
vidim, doma nisam očekivao ljudi koliko dobro... What? Mogu da ga zamislim ovako crtaču. Napišite u komentarima koji je ovo crtač, totalno sam zaboravio ljudi, jako mi je poznato, ali sada će ga pretvoriti u čoveka. O, već izgleda realno. Dobije ruke, skinuli su mure, jevo ga! What? Skroz sam zaboravio odakle je ovo. Niste svjesni koliko mi je ovo poznato, molim vas prijedite dole iz kog je crtača. Skroz sam zaboravio, ne znam kako. Sviđa mi se kako ga pretvorio, izgleda baš kao stvaran čovjek. Oh my god. Znam ovo dva lika, ali sam isto zaboravio kako se zove crtač. Tvorit će ih u stvarni život, ljudi. Već je onda vidite da je ovo onaj monstrum, a ovo je onaj sa jednim okom. A, kako izgleda dobro. What? Ne vjerujem da neko ovoliko brutalno crta da ispadne kao da su u stvarnom životu, samo ih pogledajte. Nikad ne bih rekao da su nastala od ova dva lika, a nastali su od ova dva lika. Pitajte se zašto zeleni nema jedno oko. Vidite na crtežu da obojci imaju dva oka, nemam pojma. Već znate šta će ovdje da postane. On sada pravi bukvalno lignosav, ljudi, pogledajte kako će da izgleda dobro. To bio je najveći nos na cijelom svetu. Jako je neprijatno. Previše mi je teško da gledam ovo zato što je užasno. Nikad ne bih rekao da ovoliko strašno može da izgleda lignosav u stvarnom životu, ljudi. Ovo je tako čudno. To bio upravo oči, izgleda previše realno, ljudi, nema šanse. To bio čak i majicu da izgleda kao pravi čovjek. Oh my god, ne, ovo je tako strašno, ljudi. Iz nekog razloga mi se uopšte ne sviđa. Baš izgleda kao da je izašao iz horror filma, ljudi. Ne, dobio je čak i one tačkice na glavi. Nema šanse. Sada možete vidjeti kako je na kraju ispalo, ljudi. Toliko je brutalno da ja ne mogu da verujem. Malo mi se povraća kad ga vidim zato što stvarno izgleda kao pravi čovjek, ljudi, a to je strašno. Ne. Ne znam šta da mislim o tome. Filipuje me deničkog, svi znate, ljudi. Sada će dobiti boju kože i vreme je da mu skinu uši, da mu stave facu. I sada ćete vidjeti kako bi izgledao kao pravi čovjek. Ne. Ima bukvalno prste, upravo dobio je i... A, kako je strašno! Ne. Ovi video će mi lagano stvoriti noćne more, iako nije trebalo to da se desi. Samo sam teo da vam pokažem kako oni izgledaju u stvarnosti. Očekivao sam da će biti neki slatki medvedić, pogledajte, ovo izgleda prestrašno, ljudi. Ova faca ima da me progoni u snu, znači nema šanse, moram da zaboravim ovo. Svi znate školjka boja iz Sunđa Boba, a sada će ga lik pretvoriti u Ronaldo, ljudi, dobio kopačke kao što vidite ovdje. Čak ima i njegov znak ovdje, ja ne mogu da verujem. Ima čarape, dobio shorts, izgledat će bukvalno kao pravi fudbaler. Nema šanse. Kako je moguće da ovako dobra crta lik, ja ne mogu da verujem. Izgleda kao neki trener u fudbalu. Ne znam zašto, tako me podsjeća kao da svakog trenera. Dobio čak i kosu. Evo ga Ronaldo u crtaču. Ovaj lik nije normalan kako crta, čoveče. Ovo je TikTok od tog lika koji crta bolesne dobre stvari. Svi ste videli Rika iz Rick and Morty, ljudi, a sada ćete vidjeti kako on izgleda u stvarnosti. Oh my god, koliko je ovo strašno. Čak i na crtežu izgleda strašno, ljudi, ali ovo je next level, znači taj lik će te bukvalno ubiti. Kosa, obrva i oči, znači ne znam šta je strašno, ljudi, ali ovo je toliko užasno da se ja naježim kad vidim ovo. Još mu curi nešto iz usta kao da hoće da nas pojede. Beži Rick, svi ste čuli za Super Mario, a ovo mi izgleda kao da će biti najstrašnije nešto. Zato donim one brkove i već znam da će izgledati kao iz horror filma, ljudi. Ne znam da želim da nastavim ovo da gledam. Hoću da nastavim ovo da gledam jer me zanima da će se uplašiti. Sad ćemo vidjeti. To bi upravo usta, zube. Evo su brkovi. Okej. Iako nisam vidio završni projekat, već znam da će izgledati užasno. Pogledajte koliko nosinu ima. Ovo izgleda kao neka loptica, ljudi, dobio čak i oči. Posljednje su obrve i uši i mislim da to... A! Već izgleda strašno. Ne. Zašto ljudi ovo prave? Ostalo je samo još kosa i kapica, ljudi. Ja ne znam zašto, ali meni je muka kad ga vidim. Ne. Jako je loša ideja bila gledati ovo uveče pred spavanje. Pogledajte samo kako je ispalo ovo. Nema šanse. Evo ga završni projekat. Šta? Izgleda užasno. Sada ćete vidjeti još jednu verziju Sunđer Boba. Ovaj nije toliko lep, ljudi. Već ćete vidjeti sada da je odvratan. Fuj, šta je ovo? Znači, ne znam zašto ga prave toliko realno. Okej, ali ovo je užasno. Prvi koji smo vidjeli je bio cool. Zašto ga velik toliko ružno crta, ljudi? Moje detinjstvo je uništeno posle ovog. Pogledajte mu samo lice. Izgleda bukvalno kao horror film. Zaboravio sam koji je ovo crtač, ljudi, ali je ona pretvorila psa. Pravu devojku, ljudi. Sada će vam eksplodirati mozak kada vidite kako je ispalo. Vidite ovo? Nema šanse. Čoveče, kako je moguće da bilo ko znao volko dobro da crta? Ja znam dve linije da nacrtam i zato kad vidim ovo, znači ne mogu da verujem kako. Sonic izgleda ovako, a ovo je Sonic u stvarnom životu, ljudi, ja sam spremni. Dobio boju kože na svoje oči ovdje i vrijeme je da vidimo kako će da izgleda završni projekat. A fuj, ne znam zašto me ovo već plaši. I ovo će izgledati užasno, pogledajte koliko oči ima, nema ni jedan čovjek tolike oči. Ovaj umetnik je shvatio ozbiljno i on želi da pretvori baš kao stvarno da je čovjek, ali mu samo još malo kosi i to je to. Dobio je oči ovdje i mislim da je tu sada pred kraj. A okej, ostali su samo još zubi. Ne znam šta da mislim o ovim, ljudi. Sada se približavamo kraju, već se ovdje vidite kako izgleda. Dobio majicu, izgleda baš brzo, pogledajte ga, ljudi. Okej, ovo mi se sviđa. Malo usta izgledaju pogrešno, kao da ne pripadaju toj slici, ne znam zašto. Sve izgleda cool, osim usta, ali svakako je prebrutalno, ljudi, jako mi se sviđa. Kliknite dole da postate deo Rock Fama, najjače fanovi na YouTube-u, a gore kliknite, ljudi, za prethodni video. Ako ste pogledali do kraja, morate ostaviti subscribe. Vidimo se, čao!